samo nisam siguran da li nije postojao, da li neko nije možda, da li nije postojao kakav plan, ali ja mislim da nije. Tim ispred meni na 2-3 metra, okrenuo se čovjek s puškom, bio kreće se stavu i sad, da li sam iz straha, šta je bilo, ja pojma nemam. Ja sam ispalio rafal u njega, on se samo prevalio na leđa. Nešto je krcnulo, odno nisam ja čuo čovjeka, nego je čuo krcnulo nešto, razumeš? Ja sam se u tom trenutku okrenuo, video sam vojnika, razumeš, koji drži pušku uperen u meni. To je prosto taj detalj priče. Znači, u onom trenutku ja sam video da on nišani u mene, primetio sam, s obzirom da smo drugačije bili različito obučeni, da on nije naš, odnosno je, tu sam malo dilemu imao i zbog toga sam možda i zakasnio, možda bih ja prvi pucao. I ja sam već sljedećeg trenutka, znači nisam ja, mene je samo nešto podiglo i ponelo tamo, ja sam jedna 4-5 metara bačen, to je sve čega se ja sjećam od tog detalja. Konto sam ajde kad u povratku ću uzeti njegovu pušku i onaj, odbili smo taj napad dole i ono u povratku kad sam se vratio, nema ni čovjeka, ni puške. A sad 3 metra sam u njega jedno 15 komada ispucao i vidio sam, prošao pored njega kad je pao, stoji na leđima. I ajde, to je bilo prošlo, malo mi je čudno bilo, ali pretpostavio sam, obzirom da sam vidio po opremi i ostalo, bile su neke specijalne jedinice. Preko možda su neku kuku bacili, oni imaju običaj kad izbar svoje mrtve da zabace pa onda izvuku tako. Kad sam došao sebi, ja sam zavukao ruku ispod, pancir je bio pokidan, puška, drveni kundak, najverovatnije ta šipka i taj drveni kundak su meni ostavili me u životu i odatle su me izvukli, vratili nazad. To, poslije tog osjećaja straha, pitao sam se kako je moguće uopšte da od toliko metaka, ja sad ne znam, 4-5 komada je sigurno pogodilo mene, da ja uopšte nisam bio okrznut. E, jedino sam imao uboj dugo vremena u predelu ovako dole stomaka. I posle, ne znam koliko godina, 2006. i 2007. ja se vratio na Skelane sa mojim prijateljima gore u jednoj kafani, pijem kafu i ulazi čovjek u kafanu. Ja gledam čovjeka i on je prošao pored nas, dobro jutro, dobro jutro, i sjeo gore za drugi stoj i ja kažem ovim mojima, rekao, ja sam ubio ovog čovjeka. Oni se nasmijali i kažu, pa da si ga ubio ne bi čovjek hodao. Ja sam ušao u kafanu i čovjek odjednom gleda u mene kao da sam pao s Marsa. Znači, ne znam kako. Pa veli, ja sam tebe ubio. Kako li si me ubio kad sam ja živ? Ruku na srce, posle toliko godina, on se skoro ništa nije promijenio. I on je došao za sto i kajem, evo, Jaran, ja sam tebe klapio. Kaj, šta, ja sam tebe ubio, kajem. A daj, vidiš da sam živ. Počeo se zezati. I ja njemu kajem, ozbilj. I kaže mu ja, gdje je to bilo, on se uozbilj. I ovaj, ma nisto ti, i ja njemu detalje, sve od A do Ž. I onda ono ušali, kao, ti mate svoje, pa jesi to bio ti, znaš. I, bit ću iskren, bilo mi drago što sam ga vidio živo. Mislim, onaj, i onda smo sjeli, nakon toga smo se sprijateljili. Postali smo dobri prijatelji, počeli smo zajedno da radimo neke poslove vezano za privredu. Možda se nadovežem, ali ima ona jedna izreka, kaže zavadi pa vladaj. U principu, ja ni Daut, koliko on želeo taj rat, toliko sam ga ja želeo. Rat nikom ništa dobro nije donio, tu nema govora o bilo čemu, svako normalan danas ne razmišlja o tome.